I pozdrav drugari moji, dobro došli u još jednu novu partiju Ghost of Tsushima, Duh Tsushime. Tako da danas nastavljamo našu avanturu sa Duh Jerikavine osvete. Tako da radit ćemo mitske priče, jednu i drugu, Nesalomljivi Gosaku i Duh Jerikavine osvete. Prvo što ćemo raditi jeste Duh Jerikavine osvete. I ovako, samo čisto da pročitam o čemu se radi. Kakva je to glasina o posljednjem prokletstvu gospodara Jerikave? Ako je priča glazbenik, možda je istina. Razgovarat ću s njim. Idemo da razgovaramo sa glazbenikom, da vidimo o čemu se radi, kakva je to Duh Jerikavine osvete i šta možemo da dobijemo. Znači, Bles gneva možemo dobiti, komplet mačeva, umereni porast legende. Dobro, pronađi glazbenika u Jerikavi. Ništa, idemo da pronađemo našeg glazbenika u Jerikavi. Zatim ćemo, drugari moji, otići posle, jel, te dvije mitske priče, radit ćemo putovanje u prošlost. Nadam se da ćete uživati u ovoj avanturi, tako da ono, prvo da krenemo sa našim, sa našom mitskom pričom i da završimo, da uzimamo ples gnjeva i također da uzimamo, jel, kao taj deo katana. I onda ćemo raditi drugu mitsku priču. Ali pre nego što krenemo sve te akcije, htio sam konačno da iskujem katanu, ljudi, znači jedva sam čekao, jako dugo vremena je prošlo kako to nisam uradio, tako da evo, konačno imamo i čelik, i gvožđe, i zalihe, i zlato imamo, znači toliko puno svega, tako da ćemo sada uraditi odma upgrade. Ok, nećemo moći ovo, imamo 6, da vidimo koliko će nama ostati. Ok, treba nam još 2 zlata, treba nam čelika, 35 ako se ne varam, i treba će nam 33 gvožđe ili tako nešto. Super, uspjeli smo da upgradeujemo katanu, čak možemo i ovo da upgradeujemo, ali ok, zalihe i gvožđe. Ok, što da ne, što da ne. Tako. Ok, sad nam treba puno gvožđe, ali nema vesi. Uradit ćemo to kako god, ono, vjerovatno misijama ćemo dobijati, naravno, zalihe, gvožđe i tako to, čelik i sve ostalo. E, sad sam htio samo još nešto da uradim, jeste to, zapravo odijelo. Kensei oklop, Roninovo, tada li je oklop, ove oklopi nećemo da diramo zapravo, ove oklope ću ostaviti ovako, i... Samo sam htio nešto da vidim, vidim da imam neke vibracije ovdje, ali ne znam o čemu se radi. Sad ne znam da li možemo čak, samo da vidimo ovako. Ok, udaljavamo se, znači dosta smo se udaljili od toga, od te neke vibracije, ali o to potom. Samo sam htio još nešto da uradim, jeste da dimna bomba, lepljive bombe, da napravimo ovako. Znači bukvalno sve da upgradeujemo. Bodeže, ok, nemamo više krznog grabežljivca. Tako da, uspjeli smo, ljudi moji, da upgradeujemo neke stvari, što će nam naravno dosta pomoći. I sad, možemo da idemo na našu mitsku priču. I poslije ćemo naravno doći nazad do ovog nekog artefakta ili šta se već ovdje nalazi. Ej, da, samo još nešto vidim u kolekcijama, ako se ne varam, mislim da sam bio pronašao jedan artefakt. Zapravo zapis koji nisam bio pročitao mom bratu i on kaže ovako, brate, ovo pismo ću poveriti prijatelju koji putuje u utvrdu Jerikave. Sestra i njena porodica su svi dobro, uplašeni, gladni, ali ovdje u Kini je mirno. Molim te, pripremi se da dođeš k nama. Ne daj Bože da budeš, ne daj da budeš zarobljen, pardon, iza tih zidina. Bićeš sigurniji ovdje na severu dok šogunovi samuraji ne dođu iz Japana da unište okupatore. Dobro. I imamo još neke, dobro, ključne predmete nećemo čitati jer znamo da, ono, ključni predmet, nekad se desi da je taj isti ključni predmet stoji i onda kao tako u toj kolekciji piše kao da imamo nešto što nismo kao pročitali, a zapravo ima ono što smo već pročitali, tako da ostavit ćemo to po strani. Sad samo da izađemo odavde. Samo da izađemo odavde, kako sam samo promašio uzani put. E sad, da li se izlazi odavde, jeste. Dobro, to je to, krenuli smo u našu avanturu, mitskoj priči. Samo se nadam da idemo dobrim putem.
Ok, možda sam trebao da se popnem ovdje gore na stene ili... Samo da vidimo da li ima negdje ovdje prolaz, da ne moramo da se penjamo po stenama. Ok, super, našli smo neki prolaz. Neki put koji nas vodi do tamo. I pratimo naš vetar koji nam duva u leđa. Ok, baš me zanima o čemu se ovdje radi. Ovo je nešto interesantno. Ovo ne znam ni da li ću uopšte, da li sam uopšte ovako nešto vidio još. Ovo je neka nova, zapravo da kažemo, tehnika ili nešto tako. I zapravo uzet ćemo to jer to će nam biti potrebno za dalje borbe. E, tako, lepo da pokupimo ove stvarčice. E, samo sam još nešto htio, tako je. Samo sam htio da idemo u... Beša Malije. E, sad u Amalije. Znači, ove Amalije menjamo. Ovako ćemo raditi. Znači, ove najbolje Amalije. Samo da vratimo ovako. E, tako, uzet ćemo ovo, ovo nam je potrebno, znači da opet dupliramo sve moguće zalihe i krzno grabežljivca, bambus, drvo i sve što možemo. I onda, naravno, prećemo uspjeti da sakupimo sve što je moguće, da bi opet upgradeovali svoje oružje. Ok, stare Arikava je opasno mjesto, vidimo što ima da nam kaže ovaj glazbenik. たたし合いのようだが。いいえ、こやつらを切ったのは槍川の怨霊です。怨霊？あなたも聞いたことは終わりでしょう。腰方より槍川武者は代々に対馬無類の剣士といえり、槍川家でもただ一人総領にのみ授けたる秘伝の技こそ人呼んで憤怒の舞、いかなる守りも貫けり。憤怒の舞の第一の達人こそ槍川党の時より功、民これを慕えども功は志村の勢いを妬めり。修行を取り戻さんとて功は志村に謀反して、あまたの武者が相はずる。志村の父も弟どもも槍川秘伝の憤怒の舞に倒される。なれど堺の助くれば志村乱を鎮め、時より功を滅ぼせり。末後の意地で時より功苔の下よりよみがえり、志村を討たんとキス。未だ元槍川の社には時より光への捧げ物絶えざる。民が願うは志村の死、時より光の怨霊は憤怒の舞にて受けたも。怨霊が人を殺したとでも言いたいのか。この者らは客を騙し儲けを得ていた商人、恨みも買っておりましょう。誰かが死を願ったと。怨霊を祀る社に供物が満たされた時、報復の血が流れると言います。どうすれば見つかる。怨霊に祈りが届くように槍川では藁や花びらを燃やして煙を立てるはず。それが目印になりましょう。Ok, duh Jarikavine osvete, jel? Znači zapravo Jarikava je bio gospodar Jarikave ili tako nešto, jel? I šta onda kao gospodar Shimura i Sakai klan? Dobro. Njima nije. Aha, uglavnom u vezi klana Sakai. Zato što klan Sakai i gospodar Shimura su uspjeli da poraze tog gospodara Jarikave ili šta je već to bilo. I onda, naravno, stvorilo se ono čudo, onaj nebeski šta je već udar ili ta neka tehnika. I sad idemo da tražimo, samo da vidimo o čemu se ovdje radi. Pretraži staru Jarikavu u potrazi za belim dimom. Ok, staru Jarikavu, samo da vidimo gdje se nalazi to. Znači mi smo ovdje u stvari, znači u ovom cijelom objektu, u ovoj cijeloj, kako da kažem, oblasti može da se nađe taj beli dim. Samo je potrebno da tražimo to. Znači sad smo u potrazi za belim dimom i onda čim nađemo taj beli dim, imat ćemo vjerojatno
neka opustva u dalje potrazi za tom tehnikom, jel? Ili za onim gospodarom Jerikave. Tako da sad ćemo da krenemo odavde pa da vidimo šta ima tu da se nađe. Možda bi bilo dobro kad bih se negde možda popeo da vidim na neko brdo. E sad. Sad bi bilo ovako, ništa, popet ću se ovdje gore na kuću da vidimo, možda i pronađemo. Samo da vidimo ovako, možda i pronađemo bijeli dim koji će nam pomoći da dođemo do nekih informacija. Ne vidim nigde bijeli dim. Ovo su crni dimovi, ali sad ne znam da li ti crni dimovi uopšte imaju neku ulogu u vezi ove naše misije. Više mi izgleda kao crni dim, uopšte nije, ne izgleda to bijelo, ali... Okej, vidim neki dim ovdje. Vidim neki dim ovdje, sad sam vidio neki dim tu, mislim da je bele boje bio. I sad ćemo ono da se uputimo tamo, da vidimo o čemu se tamo radi. Možda smo na pravom putu da pronađemo... da dobijemo neku informaciju, da pronađemo nešto vezano u vezi Jerikave. Okej. Ovdje je neko zapalio, jel, taj neki cvet ili šta je već to bilo. Sad ćemo vidjeti šta je zapravo ovo. Svetište duha Jerikavine osvete, okej. Neko je ostavio poruku. Ajde da vidimo o čemu se radi. Heitaro je izdajnik našeg naroda, u bližnjem je taboru. Odozi mu taj bezvredni život. Znači neko je ostavio poruku za gospodara Jerikavu kako bi ubio ovog Heitara ili tako nešto. Okej. Ok, logor preživjelih. Jedini logor preživjelih, ja mislim da smo već baš i ovdje. Sad ćemo vidjeti da li je to to. Trebalo bi da bude to to. Da vidimo šta ovi imaju da kažu. Ok, bambus, samo da vidimo da možemo. Ne možemo. Okay. Pa sad ćemo da vidimo kako možete da nam pomognete. Ja sam. Neko je zamolio duha Jerikave, Jerikave ne osveti da te ubije. Razgovara sa izbjeglicama, okej. Ovo je neki izbjeglica lik. Ajde vidimo o čemu se radi, da nam kažu zapravo. Razgovarat ćemo nasamo. Dobro. Okej, ovdje je neko groblje, sad ćemo da vidimo šta je ovo. Maj ban koko ni kite imašta. Hoko? Dare no mono da? Tojiro no mono desu. Ore no are deshite. Koitsu no kazoku ga yae ni oru no de umai iiwake ga mitsukaranakatta n desu. Gaten ga itta. Da ga yae no mono wa tokushin ga ikanu daro. Hanareta hou ga yoi. Doko ni ikeba? Ariake ni ikeba yoi. Sa, sugu ni tate. Ok, koliko sam sklonuo tamo, mislim da ova žena kao rekla je da je on izdajnik zato što je ubijen njen suprug. I sad on dolazi ovdje da se svaku noć vjerojatno moli na ovom grobu, zato što je ono, izgubio svog najboljeg druga, da kažemo bliskog drugara, i onda oni su ga proglasili nekim izdajnikom i kao tražili njegovu smrt. Tako da, sad mora da beže odavde što pre da ga ne bi uhvatio taj duh Jerikave. Kako ga ne bi ubio? E sad idemo dalje, idemo da vidimo šta imamo dalje ovdje da pronađemo, opet moramo da pronađemo taj bijeli dim. Što je malo nezgodno sad pronaći to. Pošto je jako, jako veliki krug. I treba ga pronaći, treba pronaći taj bijeli dim opet. Dakle, nadam se da ćemo ga pronaći uskoro. Možda bi bilo pametno da se popnem ovdje na ovaj vidikovac. Čisto samo da pogledam, da provjerim gdje ima belog dima. Pošto ovako je jako teško pronaći to.
Ovako najjednostavnije, ono, čisto samo da radi reda da pronađemo bijeli dim i da možemo da znamo. Ok, ovo ćemo uzeti, op. Dobro, vidimo da ovdje neki bijeli dim, mislim da, idemo tamo. Trebalo bi da bude to taj bijeli dim koji će nas odvesti do drugih informacija. Bar se nadam se da je to to. Ok, jeste, super. Sad smo na pravom putu da saznamo još jednu informaciju. Znači, ljudi se bukvalno mole nekim duhovima da bi ubijali ljude. Oni koji ne vjeruju te neke kao izdajnike i onda oni to šalju poruku da bi taj duh Jerikave poubijao. Ok, neko je ostavio poruku za duha Jerikavine osvete. Ajde da vidimo o čemu se radi sad. Mongoli porobljuju naš narod. Utaborili su se kraj reke Kuši, nedaleko odavde. Uništi ih. Pardon, izvinite na tome. Neka štucajica mi uhvatila. Mongoli probijaju naš narod, utaborili su se u reku Kuši, nedaleko od ovog svetišta. Dobro, e sad imamo vetar, tako da ovo je dobro što nam vetar pokazuje gdje treba da idemo. Imamo i ove cvjetiće, znači imamo preko 50 cvjetića što bi bilo dobro da kupimo neke katane. Ali to ćemo posle uraditi. Neko je ovdje već poubijen. Štitonoše, potrebna je prava veština da ih neko ubije, jel? Ovdje su ubijeni čak i naši ljudi, nisu samo Mongoli u pitanju. Ok, ovo neko je zarobljenika ovdje. ここで何が本領が。ドゥ。わしも死を覚悟しましたが、なぜ島の者も犠牲に。こいつら人を売ってたんです。もう良い。行け。それでは。 Super, spasili smo još jednog. 次の社に向かったな. Možda drugo svetište, e sad gdje bi mogli da nađemo i to drugo svetište? Znači, bitno je samo da tražimo bijeli dim. To je jedina nada kako možemo da pronađemo tog duha. E sad ćemo da vidimo ostali dim gdje se nalazi. Ok, to je možda predaleko za bijeli dim, tako da vidit ćemo sad. Možda bi bilo opet dobro da se popnemo na vrh onog vidikovca gdje smo bili. Da vidimo da li ima još negdje, ok, bijeli dim, ne moramo, pronašli smo i taj bijeli dim drugi, zapravo treći bijeli dim. Ok, ovo je, aha, tu smo bili, dobro, dobro, sjećam se ovog mjesta, ovdje smo tražili baš ove dimove. Da, uzeo je već, ovdje nema poruke, tako da prikupi. Dobro, čak sam i ja čuo neku bitku ovdje. Dosta je daleko odavde, aha. I šta, morat ćemo ovako. Neka jeziva scena, ljudi, kakav zvuk ovdje. Znači, čujem takav zvuk, neki jeziv. Ok, ovdje neko masovno ubija ljude. Ovo je nešto jezivo. Nadam se da neće biti prekasno. Da ćemo stići na vreme. Evo, beži neki čovjek odavde. Da, video sam ovdje je bio otvor, samo da vidimo da li možemo uopšte da uđemo ovdje. Ovo super, ušli smo u kuću neku. Ok, maska Jerikavinog klana, ili da kažemo ovaj odjelo Jerikavinog, Jerikavin šlem zapravo, jel? Ok, šta se ovdje dogodilo? Ok, ovo su darovi i svetišta od duhu Jerikave, jel? Šta ima još, da vidimo šta ima još ovdje. Gaku aru mono ga kaita yo da ga, marude yōryō o enai, Jerikawa dono ga ikite oru to iu koto ka.
Okej, da li ima još? Sashimano zastava. Ne, Yarikawa klan. Okej. Shōtai o tsukitomeneba na. Hoka no yashiro o sagashite miru ka. Okej, moramo još jedno mjesto da pretražimo, jel? Ajde da vidimo još to jedno mjesto. Potraži staru Yarikawu, pretraži staru Yarikawu, potrazi za belim divom, dobro. Znači, ovo bi trebalo da bude, evo ga, pronašli smo i taj posljednji. Trebalo bi zapravo da bude posljednji dim, vidjet ćemo, možda i nije. Da vidimo ko stoji iza svega ovoga i da li je stvarno preživio taj neki samuraj iz Yarikawe, kojeg su navodno kao proterali ili ubili gospodar Shimura i Sakai klan. Da vidimo sad šta ima tu. Ok, ovdje smo stigli, ovdje bi trebalo, jeste. Gospodar Sakai je posljednji iz svog klana i sluga psa Shimure. Odvedi ga u vrt bogova kako bi svjedočili njegovu smrt. Ok, znači... Ok, ajmo u vrt. Sad idemo u vrt da se borimo vjerovatno ili nešto, vidjet ćemo. Znači on traži zapravo mene da me ubije. Ok, kad je tako. Moj gospodaru. Da vidimo o čemu se tu radi. Ok, prekrasno polje belog cvijeća. On mora da bude nešto jako lijepo. Okej, imamo još jednog, samo da vidimo gdje se nalazi taj. Neko je vikao ovdje gospodaru Sakai, ali ne vidim ko. Aha, evo ga. Neko je povrađen ovdje. Da vidimo šta se desilo ovdje. Kongo no niwa o sagashite oru no da ga. Kono chikaku no. Blizu ste. O sagashi kudasai. Nano aru bushi ga hotta mono de niwa o mimamoru you ni tatte imasu. Okej, moram neke kipove da potražim koji je izgradio njihov neki čovjek, tako da i zapravo smo blizu toga, vidio sam negdje da je bilo neko žuto cvijeće ili nešto. E, ovo bi trebalo da bude to. Ok, ovo je stvarno lepo mjesto. Sugata o mita no ka? Yukisaki wa? Kongo no niwa no hou desu. 不気味なほど蛍が集まっております。一人はもういや。金剛力士の像、ここに違いない。社だ。だが怨霊を俺に当ててやる。オッケー、 sustiglate osveta Yarikawe. Au. Ova poruka je upućena meni. Dobro. Yarikawa no onryou ni torikoro sareru. お前が怨霊だな。我は死者の灰を巻き上げる風、その名も槍川の怨霊だ。裏切り者の一族と共に滅んだ技の使い手、何者だ。乱を生き延びた武士の娘か。皆死に絶えた。ここはもう死者の国だ。 誰が俺を殺せと。お前に頭を垂れる百姓、お前に笑顔を向ける秋人、槍川の民すべてが酒井家と志村家の死を望んでいる。我らを許した者もいる。復讐を求める者のため我らが奴らぎを与えるのだ。<笑><笑> Let's go.
動き見切った。お前も槍川で死ね。その動き見切った。お前も槍川で死ね。極めておる。これで終わりだ。違う。死ぬのはお前。お前は腕が立つが、怒りのあまり真の敵を見誤ったな。フンヌの舞はもらい受けた。正しく使わせてもらうぞ。わお、ljudi。Ovo je bilo ekstremno dobro. Znači, kakva tehnika?Koliko dobra zapravo tehnika. I šta su dobili? Omokadeova osveta, neljudska snaga i otrovni napad. Dobro. Ovo je sigurno... katana. E sad, da li ćemo koristiti ovu katanu? Nemam blage veze da li da koristimo ili ne. Jeste lapo, lepa je, ali više mi se sviđa ona koju ja imam. Tako da sigurno ću ostaviti za sad ovu katanu. Što ima još, ok, ove ostale katane, ništa, ok, to je to, jako lepa katana, nova tehnika, ljudi. Zalihe, uzet ćemo zalihe, dobro. E sad nešto, imamo u kolekciji, ne znam šta, artefakti, ključni predmet, ok. Ok, ništa od ovoga, imamo čak i ovaj neku nagradu koju bismo mogli preuzeti, tako da preuzet ćemo i nagradu. Samo da vidimo gdje se nalazi ta nagrada. Mislim da bi trebala da bude negdje ovdje, jel? U ovom hramu, jeste, evo je. To je zato što smo sakupili zastav i sad smo dobili neki, verovatno, neko novo sedlo. Buke no ohanashi yo gozonji nano wa ima ya Tsushima ni wa kazoeru hodo shika orimasen. Douka ohanashi yo okikase kudasai. Ima kara skoshi mukashi no koto, zoku ni kakomareta koto ga atte na.一人で戦おうとしたところ、急に奴らが背を向け、森の中へと逃げていった。振り向くと長尾家の弓取りたちが、丘の上に列をなし、空へと矢を放っていたのだ。赤子の頃から鍛錬を始めた者たちだと賊も聞いていたのだろう。おかげでいさかいはその場で終えることができた。その夜、酒でもてなしたことは言うまでもなかろう。素晴らしいお話でございました。他の者にも聞かせてやらねば。感謝の印としてこちらを納めください。OK, ispričali smo neku priču, jel? I onda smo dobili nagradu. Hitro leto. Kamo god pošao, pratite sreće i obilje. Ajde vidimo o čemu se radi ovo. OK. Nema veze, stavit ćemo ovo, pošto je ovo novo. Novo sedlo, super. I samo da vidimo još nešto. Dobro, nadamo se mi da ćemo pronaći. E sad, pošto smo završili jednu mitsku priču, završit ćemo i drugu, Nesalomevi i Gosaku. Ok, dosta je daleko od nas, ali ono, prevazit ćemo to i doći do... Ok, super. Tu smo, uzet ćemo ljudi, uzet ćemo i ovaj...
Samo da vidim gdje se nalazi to odade. 110 metara nije daleko. Ali ok, uzet ćemo konja, uzet ćemo konjiće našeg. I otići ćemo do te priče, do našeg glazbenika. Da vidimo o čemu se ovdje radi. Kakva je to zapravo priča o Gosakuom nesalomljivom oklopu. Sagai-sama, sa, kočira je Gosaku no denshou o katarimashou. Gosaku, ispričajte mi o njemu. Rado gospodaru. Futamomo tose to isojimo mae. Hakashima no zoku totou o kumite Tsushima ni gai o naseri. Sono jibun Tsushima no gosaku naru hyakushou. Mononofu no bōrei no yobitaru o kikite izureba. Kabane no migoto naru kachū o tsukuru o miide. Uruwashiki ni hikarete yoroi wo kasumenu. Iyaya atte zoku wa gosaku no mura ni itareri. Tatakawazu wa aru kageri wo ubai toraren to satorite, gosaku wa yoroi wo minitsuku. Zoku no uchikakari te kitaru ni gosaku osorete te ga furie, ashi nan to uu toki, zoku no tsurugi wo yoroi ga hajiki, Gosaku wa tajirogu koto mo nashi. Mado ittaru zoku wa ato zusari. Yorumeki nado sureba, Gosaku wa fukashigi ni mo ito shizuka naru kokochi shite. Gosaku no yuu wo awaremi shi, Mononofu no bōrei no tsuki shigoto. Yaiba wo fureba tebaya nari. Arairu zoku wo kiri suteru, sono nochi wa zoku wo miru mono nashi. Nochi no toshi, gosaku shishite, ura no ie-ie yoroi oba hiso wo shite jou wo kake, sore-zore ga kagi hitotsu wo mochite mamoru. Ima futatabi, Tsushima ni gai wo nasu mono ari. Hyakushou no iwaku, gosaku no rei oka no kami ni te tatte. てあり、新たなる勇者のまた田畑を守らんとするをとぶらうと。OK, ovo je baš neki ekstremno dobar oklop, što znači da ćemo morati da ga pronađemo. Morat ćemo pronaći taj oklop. Desu ga Mōko ga ugoi te orimasu. Sato o sotte wa kagi o motomete iru toka. Dono shiuraku ni kagi ga aru no da? Aoi, Iijima, dobro. Treće selo. Četvrto. Ohama. Ohama, Yagata. Ne, jedan ključ. Akashima no oka no ue de yoroi wo eraren to iimasu. Mōko ni watasu wake ni wa yukanu na. Ee, sono tōri de gozaimasu. Ok, ako se ne varam, mislim da nama treba jedan ključ. Jeste. I sad ćemo i dobiti ovaj ključ. Samo da vidimo kako mi da dođemo do tamo. Ok, možda nije baš najpametnije da krenemo do hrama, jer ovaj hram se nalazi negdje na vodopadu. Dobro, imamo ovog čovjeka tu, sva sreća. Sad ne znam što je ovo, ovdje nisam bio nikad. Da kažem ovdje unutra, da vidimo o čemu se ovdje radi. Baš me zanima o čemu se ovdje radi. I kakva je to boja koju on ima, a ja ne mogu ovaj... Ok, da vidimo. Šta je zapravo ovo? Samuraj, jesi li živ ili si duh? Da sad živ. Pita sam se šta radite tu. Ok. Hini kogeta kinu otoši. カラスの羽のごとし、素材をお持ちくだされば、喜んで染めて差し上げましょう。OK, da vidimo o čemu se ovdje radi, kako je on boje zapravo to priča ima. OK, imamo 72 cvjetića, tako da ono, neće biti loše da trošimo. OK, kratki luk, lepo smo ga obojili. Sad imamo čak i, OK, neotkriveno oklop klana Sakai. Gospodar noći, ok, ima da ga obojimo, znači potrošit ću koliko god je potrebno da, za ovaj, za odijelo. Mračno obećanje, da vidimo koje još imamo. Ok, putnikovo ruho, ovo jako lepo izgleda isto.
I da idemo maske, imamo čak i maske, okej. Kupit ćemo i ovu masku, maska Kiba Fudo. Krom ga Super. haeru o katada. Taskatta. Okej, uspeli smo ljudi da kupimo i sad samo da zamenimo to odelo. Pošto imamo naše odelo, oklop klana Sakai, jel? E sad, to bi trebalo da bude to odelo, tako. Sad ćemo koristiti ovo odelo. Zato što više nam i nije potrebno to crveno odelo. Batalit ćemo ga za sad, jer ovo odelo nam nekako lepše stoji i dosta je jače od tog odela koje smo imali. E sad ništa, idemo u potragu za posljednjim ključem. Idemo u potragu za posljednjim ključem, lepo da pokupimo taj ključ. I onda da probamo da nađemo Gosakovo odelo. Gosakov oklop zapravo. Da vidimo o čemu se tamo radi. Znači taj oklop je zapravo nešto fenomenalno. Dobro urađen i dobar je za borbu. Mnogo je efikasan za borbu, tako da verovatno ima nešto što svaki drugi oklop nema. E sad, evo ga, dolazimo. Ovo bi trebalo da bude ono mongolski logor, jel? Okej. Pribavi ključeve od 6 imanja. Dobar, to smo uradili, znači ovo je posle imanje koje ima ključ. Okej, znači trebamo negde s krova da skočimo i da poubijamo sve ove Mongole ovde. Koji drže taoce, kao seljane kao taoce. Sad da vidimo da li ovde gore ima nekog. Okej, imamo zalihe, nemamo nikakav konopac, bilo bi dobro da ima neki konopac. I samo ono bum, da se spustimo polako dole. I da ono, jednog po jednog rešavamo Mongola. Ali pošto nema, morat ćemo ovako pešice da idemo i samo moramo da budemo neopaženi i da ubijemo se visine vojnike. Samo da vidimo da li ih ima. Okej, ima ih dosta ovde. Op, slučajno sam pao. Okej, kratki luk. Hteo sam da vidim samo i kratki luk kako izgleda. Da li sam uopšte zamenio boju? Stvarno nemam pojma da li sam zamenio boju tog luka, ali mislim da nisam, tako da uradit ćemo to. Okej, kratki luk. Ovako, da stavimo ovu boju. Imamo dugi luk, okej, od njega nemamo ni jednu boju, drugu, tako da to je to. E, sad izgleda brutalno. Okej, moramo tri neprijatelja da ubijemo s visine neprimetno. Kako to uraditi? Nemam blage veze, ljudi. Možda ćemo uraditi ovako. Da uzmemo samo drugi luk, ovako, drugi luk da uzmemo i... Okej, ovo je bilo neprimetno, ali mislim da nismo dobili ništa. Sad imamo jednog vojnika tamo, okej, nema veze. Dobro, jedan je ubijen. Sad će i ovaj drugi, sad ću i ovog drugog, sad vidim nešto. Dobro, imamo Kjera ovde, ja, samo da me ne vidi ovaj. Dobro, sad ćemo mi ovako lepo da ga rešimo tu. Okej, ovo je bilo čak, aha, s visine, da, ja sam zaboravio da moramo s visine da ih poubijamo. Dobro, skoro me je video. Šta bi bilo pametno da uradimo, a da nas ne primeti ovaj vojnik? Okej, imamo ovdje džukca kojeg moramo ubiti. I sad šta ćemo da uradimo? Morat ćemo ovako nekako s visine da ubijemo ovog vojnika ovdje. Probat ćemo ovako da se popnemo ovdje. Okej, nisam uspeo. Okej, nema veze. Znači svaki put kad ne uradimo, svaki put kad ne uradim ispunjenu misiju, onda neću uspjeti da bude učitana ta misija da smo neopaženo ubili jednog. Znači svaki put kad uradimo nešto loše, gdje nas primete, pošto ja to sad mi je primetio i onda opao mi je bukvalno broj za ubijanje. Ali okej, kad već tako mora da bude, onda nećemo tako raditi više. Nećemo da rizikujemo. Okej, imamo krzno ovdje, samo da ne zaboravim krzno od Kjera.
pošto dobijamo duplikat, možda čak sam i uzeo to kroz, nemam blage veze. Ok, šta nam još treba? Treba nam da pronađemo talce. Dobro, imamo ovdje ljude. E sad, kako da ubijemo neopaženog vojnika? Ok, ovo je bilo neopaženo, ali opet ništa. I da, zaboravio sam. Ok, ništa, nema veze. Moram svi sine ubiti vojnika. Tako da morat ćemo da uradimo nekako... malo bolji način. Morat ćemo da pronađemo malo bolji način za ubijanje. Samo da vidimo ovak tu. E, sad smo u potrazi, sad nas traže ljudi. Ok, sad ćemo da pobjegnemo ovdje gore na krov. Ovako. Sad bi bilo dobro da možemo ova oba vojnika odjednom da ubijemo. Op, bežanija. Tako. Sad nas ne može vidjeti. Sad ćemo ovako ovog tu da ubijemo, da probamo svi sine isto tako. Odlično. Sad ne znam da li možemo osloboditi, da, mislim da ne možemo. Ok, treba nam još jedan. Treba nam još jedan koji će da bude tako ubijen. Samo da proverimo kako bi to mogli da uradimo. Op, za malo. Ako bi uspjeli da prođemo ovako u kuću, sad ćemo vidjeti da li možemo ovo da uradimo. Znači kad uđemo u kuću, da vidimo da li ima negdje, ok, ima, ovdje je otvor. E sad, volio bi da izvedem nešto ekstra. Ali ne znam da li ćemo to izvesti zato što ne vidim nigdje neprijatelja, samo da vidim ovako. Ovako je bilo najbolje. E sad ne znam, ok, jedan je unutra i drugi je također unutra. Ok, video me je. Samo malo, ima nekog. Ok, probat ćemo ovako sad da izvedemo ovo. Op. Beži, sakaj gore. Samo da vidimo da li su oni negdje ovdje. Ok, imam jednu bolju zapravo ideju. Gdje li beše da se nalazi samo to ovako zvonce, jel? Ovako ćemo. I sad kad dođu, ako uopšte i dođu. Ok, 3 od 3. Koliko brutalna... kako da kažem, tehnika je, jel? Ok, idemo da spasimo ovu osobu ovdje. Izvolite. Oslobađam vas. Gospodar Sakai, hvala vam, nema na čemu. Budite oprezni, jeste. Ovdje je mjesto puno Mongola ljudi, znači toliko ih ima puno da je to nevjerojatno koliko ih je. Sve su bukvalno zauzeli. Ok, ovdje imamo Ronine. Ok, ovo nećemo koristiti, sad sam htio da zamijenim kratki luk. E, tako. Ok, imamo još jednog ovdje. Sad bi bilo u redu da možemo, ali opet se bojim da ćemo... E, tako. Da li ima još? Ima ih još.
Okej, ima ih u kući. Šta bi bilo dobro da napravimo ovako, možda eksploziv da uzmemo. I da bacimo unutra. Sad ćemo ih pobijati ovdje. Odlično. Nećeš stići, druže. Nije čak ni stigao. Ok, oslabađamo vas. Biće sve u redu, jeste. Izvolite. Slobodni ste. E sad, idemo dalje, idemo da pokupimo šta ima ovdje. Da idemo, možda i nešto nađemo, možda i ništa. Vjerojatno ništa. Ok, idemo još, idemo da spasimo koliko njih, da vidimo samo koliko nam je ostalo još talaca. Ok, izbavi talac, znači posljednji talac, nabavi ključeve od 6 imanja, dobro. E sad, posljednji se nalazi, da li je sam, nemam blage veze. Možda čak, ok, ovo će biti lako, ovo će biti malo lakše nego što je ovaj bilo. Samo da idemo ovako dug luk. Možda da uzmemo eksploziju. Ovo dugo nisam koristio. Dobro, još nije umro. Ok. Dobro, vidimo još tamo. Znači ima ih dosta još. Možda 2-3 vojnika. Ova dva vojnika koja su još ostala. Sad ćemo da ga pogodimo u glavu i ono. Trebalo bi da umre. Ok, ovo je bilo malo nevjerovatno, ali dobro, to je to. Dobro, ništa, zaštićujem ovu ženu, jadnu ženu koja je ostala ovdje. To bi trebalo da bude to, uspjeli smo da dođemo do 6. ključa. Mislili smo da je naša farma izgubljena, gospodaru. Ne, o, super. To je to. To je zadnji ključ. Ljudi, imamo 6. ključ, znači zadnji ključ i to je to. Sad možemo da idemo na Gosakuov nesalomljivi oklop, jel? Ok, imanje Koshimizu. Ok, znači glazbenik je rekao nekde gore da se nalazi, sad ćemo vidjeti gdje je tačno se nalazi taj taj oklop. Dobili smo čak i tehnički bot, što znači da možemo nešto da upgradeujemo i sad ćemo vidjeti šta možemo da upgradeujemo. Super. Boga mi, ovo je dosta daleko. Uuuu, 3, no, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 novih znaka pitanja. Ali to ćemo raditi posle, naravno. Sad možemo da odemo ovako. Otićemo brzo ovdje u Akashimu da saznamo, zapravo da proverimo gdje se nalazi taj oklop. Ali pre nego što krenemo, samo da uzmemo, samo da vidimo šta bismo mogli. Ok, novu tehniku. Sve tehnike su jako dobre. E sad ne znam, ovo je jako dobra tehnika. Da li da idemo redom, ali najvjerojatnije ići ćemo redom. Ok, super. E sad idemo da se uputimo tamo kao onoj, ne znam sad da li je to ta... to ostrvce, ono ostrvce, to je zapravo nije ostrvce nego veće ostrvo. Ili da kažemo neka planinčuga. Ok, slučajno sam pao. Ono, često mi se to dešava. E, sad smo spremni u, zapravo ne znam kako se zove, da li se zove Akashima. Ostrvo, zapravo ovo brdo ili šta je već. E sad. Sad je vrijeme da pronađemo ulaz. Vjerovatno ovdje unutra postoji neki ulaz.
Kako doći do toga? Ok, odavde ne možemo. Tako da morat ćemo da pronađemo negdje ovdje taj prolaz. I onda kad ga pronađemo, ljudi, krećemo. Stani malo, ovdje ima Mongola. Gledajte što je Mongola. Znači oni su isto pronašli mjesto kao i ja. Znači pronašli su ovaj planinu, ali da li će pronaći odelo, to ćemo još vidjeti. Neću im dozvoliti, znači uopšte neću dozvoliti da da dođe do tog odela, jer meni je više potrebnije. Tako da vidjet ćemo. Nisu svjesni što će da ih zadesi sad. Ok, još jednog. To je to. Imaju čak i ovog njihovog vođu ovdje. Ovaj je dobar. Ali nije dobar toliko koliko sam ja dobar. Svi ostali Mongoli, ne vidim ih, znači pobjegli su. Ok, ovo bi trebalo da bude ulaz. Ali ne znam da li uopšte možemo da uđemo ovdje. Samo da vidimo. Ok, jeste. Ajde da vidimo da li možemo da uđemo ovdje. Super, otključali smo ovu pećinu, neku ogromnu, neko brdo kroz koje ćemo sigurno moći da pređemo i da pronađemo to odelo. Ali sada je u pitanju, aha, već vidim kako. Već sam vidio kako da dođemo do tamo. Ok, dalje, ne znam da kako ćemo proći sad. Ok, već smo pronašli i izvor ulaza. Hop, hop. Opa, skok. Samo malo. Zar sam stvarno pao dole zbog toga što sam nekako kao ono skočio, ali ne dovoljno dobro. I sada me je bukvalno bacilo dole, tako da ću morati opet da uđem na ulaz. I da probam ponovo da skočim. Nevjerovatno. Ok, nema veze. Svaki teški put je neka nova škola. Op. E sad moramo da budem malo pažnju. Sad ću probati još jednom to da uradim. Odlično, uspjeli smo. Gosaku, sad budi spreman da budeš pokupljen i da budeš iskorišten za borbu. Ok, ovo bi trebalo da bude put. Eto, odlično. Tu smo već na vrhu planine. E, sad da vidimo. Evo ga. Da li je ovo delo stvarno to? Trebalo bi zapravo da bude, vidjet ćemo. Ok, pokupili smo oklop, ljudi. Sad mi zanima samo da vidimo o čemu se radi. Kako izgleda taj oklop. Čvrst je. A iznenađujuće je lagan. Ne salobni mi Gosaku. Ok, ovo izgleda kao ono naše staro odelo, ali ovo baš izgleda prelepo. Stvarno nemam reći. Jako lepo oklop. Gosakov oklop koji je nosio Gosaku, branitelj farmera Tsushime. Wow. Ok, porast zdravlja umeren. Porast štete koja onesposobljuje umereni. Ubijanje postrelnog neprijatelja obnavlja 10% zdravlja. Dobro, nije loša stvar. Ali ja mislim da je ipak naše odelo bolje. Samo da vidimo gdje je oklop. Kako beše da se zove, klana Saka. Jel? Ok, ovo je već nešto ekstremno dobro. Ali ajde, za sad ćemo malo ostaviti ovog Gosakov oklop. Malo da se pozabavimo s njim i onda ćemo ovaj... Dobili smo čak i Maramu, odlično. E sad, pošto smo pokupili taj oklop, to je to. Više mitskih priči nemamo, ljudi. Znači sve mitske priče koje smo imali mislim da su pređene i da nemamo više mitske priče. Ostale su samo još 3 mitske priče. Imamo ovako priče o Ikiju i priče o Tsushimi. Dobro, priče o Tsushimi ćemo ostaviti za kasnije. E sad, teo sam ovo da uradim. Seljak mi je pričao o ljudima kojima
kojima su u selu kod obale utopljenika u Akashimi razum pomutili tajanstveni Mongoli koji izgovaraju napeve, ne znam što je to. Trebao bih istražiti. Ok, drugari moji, sad krećemo u ovu avanturicu, tako da to ćemo raditi u drugom videoklipu. Tako da za sada ovo je dosta, a mi se vidimo u sljedećem videu.